tjedan dana kasnije, Iva se nalazi u firmi Josipovog oca kako bi započela svoj probni tjedan. Dobar dan. Bok, ti si Iva, tako je Iva. Da, Iva sam, drago. Drago mi je. Evo, malo razgledajmo ovo vaše poduzeće. Malo mi je smiješno što ću tu radit, ali dobro, nema veze. Nemam nikakvih drugih planova, tako da prihvatila sam ovaj posao. Sreća vas od njemu i njegove buduće supruze danas i tebi. Kada supruga i ja otiđemo uskoro u mirovinu. Nadamo se čim. To ćemo mi ubrzati, pošto ovaj sin da ste mladi i lijepi. Hvala, ma ja bi rađe da mi usporimo, zato što moram još dovršiti školsku praksu, tako da mogli bi razgledati onda. Ali dobro, to se ne trebaš sekirati, s vremenom će ti mama sve to pokazati, tako da neš imati problema i stvari će ti se lagano poslagati na svoje mjesto, ali nije to sad neki posao i neki veliki problem. Vidjet ćeš. Josip je zbilja drag, ali ne kužim kako oni doživljavaju taj me posao. Iako se njihova kćer uopće ne zanima za vjenčanje, njeni roditelji ništa ne prepuštaju slučaju, te su za vikend pozvali obitelj Jukić na kavu. Hrvoj je ostao bez posla i to nam strašno fali. Znate da sam ja domaćica. Goran dobro zarađuje, međutim, sad je recesija, kriza, dok se to sve poplati računi, znate da i uzdržavamo me malog tina, nije nam lako, stvarno nam nije lako. Pa stari, šta bih pričao šta pričaju? Da. Pa zašto mi ne bi Hrvoj zaposlili u firmi? Pa može, ja imam mogućnosti zapoštivanja novih radnika, evo, počinili smo firmu, radnici nam trebaju. Ja sam da neće imat problema da mu Šogor bude šef. Ma daj, nemoj. Ma ni govora, pa vi se dobro slažete, zar ne? Joj, ovo je prekrasno. Pa proširili smo firmu, treba nam radnika, pa nema problema, to bi bilo baš lijepo. To bi... Ja, hvala vam najljepša, hvala vas krasno. Meni čovjek radi s njim nego s nekim bez veze da uzimimo seste. Ma naravno, kad se poznajete već. Znamo se, Iva me dajte, voli. Dajte se pučeti, dajte se pučetite malo. Čekajte, mi se sad tu možemo ponašati kao da se ništa nije dogodilo, ali rekla sam 100 puta da se ne želim udat za Josipa. Iva, molim te, budi pristojna prema gostima. Ne, mama, neću, jer se ne želim. Čemu sad se ono? Mislio sam da me voliš. Ma ne volim, rekla sam ti to već skoro. Pa bilo mi sve u redu. Mama, rekla sam i tebi. Iva, molim te, znaš da je Josip uvijek rado viđa gosta. Ma voli me prikaš kad viđaš, ne želim se udat za njega i gotovo. Ma ima, budi malo razum, ne